jedan ćelavi glave. Pa to je jedna istavica. Kako je jedna istavica? Lijepo si rekla jedan dugmane i jedan ćelave glave. Ima li ovdje šta da se pokrije? Nema. Kriza, sljedeći put kad budeš kada plaća, reći da mi hvališ pričuti da neci neko shvati. Kad misliš o pekrenju, samo je glavi, stalo s predančine kuće. Jer šta je da je bilo? Pa je to tako prišao. Stari, kako se vrata otvaraju samo ministrima? Pa sad, ne znam da li je bio ministar, ali bio je pravi gospod. Onda nije bio ministar. Oni su došli pravo u kući. Niti su zvoni, niti kucali, ništa. Pravo, uđoše unutra. Pa i u neku kucu pištolj. Pa ne znam, nisam nikad. Što je dalje? Pa ne znam. Sam mogla da uđem u kuću, to bi bilo narušavanje.